Evo potok. Čista vodica. Moj. Prava uživancija. Kamo sreće da smo na nekom planinarenju. A ne na ovoj. Ali eto, ispraćemo našu mamu, babu. I s onakolo bi mogu da izađemo. Kaj ja jedno vreme zaboravim, kad rekne će radi sam tako ispraćati. Pa ispraća majku, ispraćamo majku, babu, a za mi je više taštu. Suze nema. A još, ponekad mislim da sve ovo nije istina. Ja mislim da ovo sam, mama. Ljudi, tek ćete shvatiti šta znači roditelj kad ga više nema. Znači, sledeći smo mi. Dok je roditelj živ, nekako se nadaš i da si mlad i da nije više još na tebe redi. Zna li smeš Igore da pogledaš dole? Ne vidiš ti se. E, a šta bitko radi? Ne mogu ja ovam. Ne smeš. Ne smeš da vidiš dole, da vidiš kako je dole. Ali ne bi nam ništa falilo, ima mlade. Sećaš li se Radomirke, ne znam da si ti bila, kad je ovo bilo posečeno? Da. Sve je bilo ogoljeno, gledaj kolike su mladike. Pa sve mladike izrasle. Da. Pa kako je kod našu ugare ako nisu još veće mladike? A, slikaj to je dobro. Ono prvo što je sečeno. A? Slikaj to je dobro. A evo slikala sam. Evo zdrava, zdravo grejanje. Drvo, bukva. Buka što kažu kod nas. Buka, buka. To su sve bukve, mlade. Sve buke. Da. Još nema šuma. Još nije olistalo, ali kako je krenulo vreme, ubrzo će. Zato naša majka je sačekala lepo vreme, ovde je do pre neki dan bio ogroman sneg. Ne, ima ga još. Evo još uvek ima snega. Na nekim mestima, evo, snega. A te gore verovatno još u visinima. Pa ne, ja juče sam samo višim... za to izdekala, nemam prevozne. Mesta. Mamo, plašila si se da nemaš prevoz, evo prevoz. Te anđeli čuvaju. Nek ti Bog oprosti sve grehe. I nama, i tebi. Ja umazao. A Igor prvi put ide u Dobro polje. Dobro polje, a nadamo se da će uskoro da idemo i u Ivje. Da bar vidimo kuću. Mama imala toliku želju, nismo se nikako mogli da se okupimo, da zajedno svi odemo. Valjda će sad majka kad je gore da nas povuče da odemo. Put nemamo. Predsednik Crne Trave, lopov, ne da put za Ivje. Kaže, niko ne živi tamo. Ja, ne misliš što je mozmrtana tele da se povrne za njim? Ja sam to pisala, ali nisam imala kome. Išla sam i lično i Stanča mi je rekao i on bi na mesec, ali ne može. Njemu samo mesec falio, a meni samo falilo osnovno u 21. veku da obiđem kuću i da je popravimo da ne padne. Majka se mnogo sekirala za to. Imali smo pre 30 godina put i 40 osnovno put. Svaki predsednik je održavao puteve po svim selima, ali Slavolju Blagojević samo za svoj kraj. Samo za svoje, jer rodno mesto, ne znamo dakle on, iz Jabukovika, odakle? Da li baš iz Jabukovika ili iz grada? Čini mi se Jabukovika. Neće da ga uništi. Evo sada prelazimo jedan potok. Potok, na gore, na gore. Na gore, na gore, na gore. Ej, tu perš.
Ja hoću ovdje gdje prolaze kola da snimim, snimila sam. Dobro, ti pa zgor možda slikuješ. Pa ja. Da, vodi. Ti sedni napred pa snimaj. Sedni napred pa slikuj, snimu. Da. Pa ja. Eno snega. Ali te nije u doba koji. Eno, kako prema, nije? Prema dobro polje. Kako nije? Dobro polje, kako da. Nije? Da. Eno snega još ima na obroncima. Na planine. Jo, ti bre, Igore, si se našao čudo? Moja. Ja se ovdje Igo ima najbolju krmu svoj. E pa ovo ti je Igo. Ovo ti je izvor, prirodni izvor krvnih zraca. Samo vazduh da dišeš, ništa da ne jedeš. Ozbiljno. Uši. Ja se ne mogu orijentišem pojom ona. Ja vijek od nje niste rođen. Derđine beo se, ali ne verujem. Pa kude bre Derđine? Ono je Šarkovac. Šarkovac. Ono je dole? Da, ono je nam Šarkovac. Pa kako će bude s one strane Šarkovac? Da, tu je Ljubiša, ja mislim. Ne, put gore, mi smo dole, onaj put gore. E, onda je Ljubišina kuća, vidiš? Da, ova je prva van do šumu je Zočina, a onaj gore ne znam koliko se to vidi sad. E, ne. Ja mislim da je plava, mama. Ne znam koliko se vidi ovo. Specijalno puštam za moju sestru Ljilju, koja nije mogla iz opravdanih razloga da prisustvuje. Da isprati majku. Ali šta je tu je, kad budeš oslobođena, ići ćemo na groblje. Seko, puno te volimo, nemoj da se sekiraš, mama sve zna. Da nisi mogla da dođeš. Sve više da pričaš. Duša me boli, znam kako ti je. Ne gleda nam Darkovačko brdo sneg. Ti li sve uživo snimuješ? Da. Što da ne snimam? Kako? Moja majka to zaslužila. Nego ne znam kako, ali to može toliko dugo da sve snimuje. Ovo... Pa ću ja snimam na, na telefon pa ću ja prebacim. Pa ali nećeš moći sve da pustiš, jel? Mogu. Možeš, ali iz više puta... Ali više delova. Aha. A može snimuje koliko hoćeš, ali? Da. Može da prebacim. I da pravim video. Jel ima još to dobro polje? Imamo mi još. Ja mislim da se mi približavamo. Sad ovdje negdje blizu do Zdravkovića. Ovija put, ovaj Tanjano dole za Zdravkovića. Zdravkovići ili Beoša? Dobro, to ni Zdravkovi. Ne, Zdravkovi. Pa Zdravkovi nisu daleko. Pa ne su daleko. Jel ovo naši borovi? Ne, ne. Pa gdje ovdje ima drugi borovi? Pa to su borovi stranje. To su borovi iznad Dežbine, to je toj. To ono ko je toj nego toj. Toj. Ja se izvinjavam na padežima. Ovdje ima samo tri padeža, Giguga. Tu sam već 10 mjeseci. Znači to je od kako je Miltana padla, toliko ima, 10 mjeseci. 10. Nema 10 kako je pala, ali ja sam tu od juna.
17. juna sam došla. Kako je mama? A ona je pala u septembru. U septembru. U, ili u septembru. Septembru. Mislim da je bio 10. Samo ja znam da teče dugo. 10. I to na prazni. Kako ona? Šta je bilo 10? Ne znam da li je 10. Neki septembru. Sime malo Igora. Ajde malo da snimim ovog vozača. Neiskusnog vozača po planinama. Ali odlično se snalazi. Do. Odlično se snalazi. Baba njega mnogo voli. Volela i zove ga svojim unukom. Mnogo je pomagao za babu. Hvala mu od srca. Otvori usta. Pa kakve to vezi ima? Pa ima. Što da prođe, a? I diši i nanosi na usta. A, to pa nisam znala 1000 puta mi. Meni uopšte nema da zuji ušima. Ti si mama ne vika. Evo sneg, da li ću da ga snimim? Evo sneg. Ko si ti ja da je to? Sneg. Ispratili i Ljiljinog bivšeg muža Ljubišu i Jovaninog tatu. Nažalost nismo mogli da prisustvujemo sahrani jer nismo imali prevoz. Ljilja opet nije mogla da prisustvuje jer nije mogla da dođe iz Beograda. Nema prevoz. Više tamo krstiće. Ko ide buldožer često, ne baš... Ravan. Ovo super put. Ali što kaže Radom Brka, ide često. Ali često ide buldožer. Ali buldožer ima gusenice. Razumeš? I ne pravi, recimo, udubljenja kao kamion ili traktor. Ne kopa. Ne kopa put, nego ga ravnja. Ona hoće da kaže da nije dobar. Kako često ide. Da. Na vas ime put. Znaš, kad je Milka umrla, moral je buldožer ide sneg da to. Dobro, on je sad tad nije ravnjal put, nego čistil sneg. Da. Evo nas stižemo u Dobro Polje. Je li tako? Da. Da, evo. Da, da. Nisu prvo Zdravkovi. Smo Zdravkovi. Zdravkovi dolo stada se. Od Jomog. Evo ti imamo i Dobro Polje. Ma zar nisu Zdravkovi blizu? Ne. Ja ih dam jako. Evo je škola. Tu sam negde išla, nekad išla u školu. U crkva dola, radit ću svima i crkva. Gledaj kako mi ovaj... Nego crkva. Kako se zove. Da, tačno nju ozdoli ako zovim. A gde je crkva? Evo je. Evo je crkva igra. Ali usli mi ja ne znam. I to nova igra. A što staješ? Pa vidiš kve su rupe. Ej, gore. Rupe, za to je stav. Viš kako je tu ispred te vidiš buldožer provodi. Što te ne je poravnjal? Da, pa ja to vidim. Na vegu škola. Evo škola. E, ne moje češće. Škola. Pa dobro, Igore, ne moraš gore di ješ. Ne moraš gore, Igore. Pa ne mogu, ne mi da stanem ovde. Da. Sad i da hoću. Evo mesna kancelarija, česma. Evo naš put! Evo ga put za Ivije, bazovda Olivije, put. Evo, stigli smo. Nažalost, na ovaj tužan ispraćaj. Deli se ono kruži. Evo, groblje. Bogar će da u dvorište. Ovdje si ovdje kod ovog. U tu ili vadu. Vada vegi turi na brdo po poslu.
No, stavi bilo gde. Ćemo poslati. Može. A što ne možemo staviti gde hoće? Čekaj bre da se namestim, ja to ne mogu. Evo ti, Branka, prekidi. Prekidi.